Više od milion građana Srbije kod lekara ide minimum 10 puta godišnje, a češće od nas doktora posećuju jedino danci. I među brojne faktore koje utiču na skraćivanje životnog veka, sudeći prema podacima najnovije studije, spada i hipohondrija. Za ovaj anksiozni poremećaj, osim što zaista može da dovede do ranije smrti od neke bolesti, istraživanje je pokazalo i da je 4 puta povećan rizik od samoubistva. Kako se hipohondar prepoznaje, a kako se on leči? I koliko različitih specijalista poseti zbog umišljenih tegoba ili izguglanih dijagnoza pre nego što stigne do onoga koji može zaista i da mu pomogne, a to je psihijatar. I moji gosti u Uranku su primarius dr. Branka Lazić, ona je specijalista opšte medicine, i dr. Branko Vuković, psihijatar. I dobar dan vam želim. Dobar dan. I koliko vremena treba da prođe pre nego neko dođe kod vas i vi onda kad dođe kod vas sa sigurnošću možete da potvrdite, da zaključite da se radi o ovome o čemu pričam? Pa ja moram malo da vas ispravim. Znači, ja u principu ne postavljam dijagnozu hipohondrije, to ipak ostavljam kolegi koji je preko puta mene. Ali vi ga morate uputiti specijalisti. Ali ja moram da prođem onaj protokol da isključim sva fizička oboljenja koja bi mogla biti uzrok tih simptoma na koje se on žali. Ne ja, nego sve moje kolege koje, znači te pacijente... Pa to vas pitan, koliko vremena tog lutanja od specijaliste do specijaliste, mislim lutanja, ispostavit će se na kraju da je lutanje ako se radi o hipohondriji, da. Ali vi morate, vi ga pregledate, on se žali, ne znam, na stomak, vi prođete, pa posle nije više ni stomak, nego je glava, pa su leđa, pa li šta već. Mislim, evo, objasnite nam kako to biva u praksi. Evo ovako, pošto ja radim u državnoj zdravstvenoj ustanovi, naši domovi zdravlja, znači, imaju laboratoriju, imaju dijagnostiku, može se uraditi donekle, relativno brzo, u okviru mesec dana, osnovna dijagnostika. Ukoliko se u toj osnovnoj dijagnostici posumnja ili neki nalaz ne bude potpuno u referentnim vrednostima, onda se upućuje na daljnu dijagnostiku koja se obavlja u bolnicama i kliničkim centrima. Tu malo duže traje ispitivanje i traženje pogodnih lekara dostupnih za takvu vrstu pregleda. Ukoliko veliki broj pacijenata sa ovom dijagnozom, ukoliko ne bude zadovoljan tim nalazima koji su kod nas provedeni, ili ukoliko ima materijalnih mogućnosti, oni posećuju privatne zdravstvene ustanove gde se to mnogo, mnogo brže može obaviti. Ali znate šta me interesuje, a s čim se vi suočavate? Uradite tu dijagnostiku koja je potrebna. Pošaljete ga vašem kolegi specijalisti ako se žalio na određenu vrstu problema. Specijalista kaže zdrav čovek. Da. I on se vrati kod vas i šta vam kaže? Nisam ja zdrav, meni ipak nije dobro. Ili šta kaže? Kako izgleda taj razgovor? To me interesuje. Znate kako? Ako sve na crno, na belo imate, zdravi ste čoveče, nije vam ništa. Da. Ovako, prvo moram nešto da kažem o opštoj medicini, odnosno porodično ili kako god da se zove izabrani lekar kod nas u našoj državi. Znači, ti ljudi dolaze godinama kod nas po raznim pitanjima, znamo im uglavnom i porodice, imamo specifičan odnos, znači po svim pitanjima nam se obraćaju i najčešće, tačno, pošto imaju pravo da biraju lekara, onda ukoliko nisu zadovoljni, oni promene lekara i to imaju pravo. Uglavnom imamo dobar odnos sa njima. Ali promeni lekara kao traži drugo mišljenje ili promeni lekara? Ali šta će vam drugo mišljenje ako ste imali 5 specijalista uključenih u vašu problematiku? Slažem se s vama, ali kažem vam, ukoliko nekako na kraju, kad prođe ceo taj krug, uglavnom mu mi saopštavamo da bi bilo potrebno da ode kod psihologa ili kod psihijatra i da pokuša da na taj način reši svoj problem, otvarajući vrata za sve druge preglede i ne prekidajući dobar odnos. Jer su ljudi osetljivi na ovaj poremećaj i uopšte kod nas postoji stigma za sve poremećaje koji ulaze u psihološku i psihijatrijsku sferu. Nije uobičajeno da to učinimo brzopleto, znači takvu neku konstataciju, i to je relativno redak poremećaj iz mog kliničkog iskustva i iz knjiga koje ja čitam. Znači, otprilike 1% stanovništva doživi tako neku epizodu preteranog straha od teške bolesti, iza koje može da stoji, to će kolega isto detaljnije reći,
ili neka psihijatrijska zaista bolest kao depresija, anksioznost, fobija, šta god, ili je sekundarno, to su mnogo blaži poremećaji, znači sekundarno nastala hipohondrija zbog bolesti, smrti, bliske osobe. Da. To nam je jasno. To je drugi entitet. To nam je jasno. Ali prvo mi recite, ova brojka da ima više od milijona hipohondara u Srbiji, je li to približno ili nije? Pa znate šta, ne znam gde ste taj podatak dobili, a ako ste ga dobili od neke zvanične ustanove, onda je sigurno tako. Sve ovo krenulo od ove švedske studije koja je dala ovakve rezultate. Karolinska instituta, da, koja je rekla čak i da je 5 godina kraći život. Moguće da oni kraće žive od drugih sad, da li je 5 ili 1 ili 10. Zašto? Zato što su ti ljudi jako zabrinuti za zdravlje. Oni žive u stalnom strahu od smrti i od te teške bolesti koje može da ih zadesi. Znači, to je jedno vrlo teško i hronično stanje trpljenja i patnje. Oni odlaze kod doktora, počnu od lekara, izabranog doktora, pa onda idu od jednog do drugog specijaliste. Uglavnom su svi zdravi na tim dijagnostikama. I ne kada dođu kod vas. Svi im kažu, kao i malo pre, pa čovječe, ti si zdrav, tebi nije ništa. To je ono najgore... Ali mene boli. Ja se ne osjećam dobro. Najgori odgovor koji on može da dobije, znate. Najgori. Zašto? Zato što on sumnja. Sumnja ne može... Vi njega ne možete da razuverite. Da kažete, nije ti ništa. To ne može. Zato što je sumnja toliko jaka i čvrsta i on ide dalje. I to ga još više povređuje. To isto kao da ste mu rekli, ti si manje vredan. Ali, vi morate kao lekar budete strpljivi. Da znate o čemu se radi. Da je to problem koji on ima, a ne da istražujete baš njegovu bolest do kraja. E, dobro. Kada vaš kolega pošalje vama takvog pacijenta, on ne piše nigde na receptu, na onim papirima koje je prosledi s vama, ne piše hipohondar ili piše? Pa obično ne, znači. Jesi stavi neka naznaka? To je na nama, pa ne, on napiše u svom izveštaju šta je sve bilo i mi zaključujemo otprilike. I onda vi kad pogledate sve izveštaje, vi onda možete proceniti ili reći o hipohondar ili ne. Iz razgovora sa pacijentom mi dođemo do zaključka šta je i kako je. E, dobro, i pošto su oni osjetljivi, kad kažete da zaključite da se radi o takvom pacijentu, kako pristupate? Pristupamo vrlo oprezno i polako, jer mi u suštini onda tretiramo njegov psihijatrijski problem. Naravno, nekad se dogodi da čovjek stvarno boluje od nečega i to se na kraju i dokaže. Nije uopšte to isključeno, to su redki slučajevi, ali postoje. I to je obaveza naša da isto postupamo kao i doktor, kako prvo dođu kod nas, pošalje ga, na primjer, porodica. Dodio si svima, idi kod psihijatra, prepozna neko i pravo ga uputi. On dođe, mi ne zapostavljamo to, ne zanemarujemo tu potrebu za dijagnostiku i šaljamo ga dalje da se dijagnostikuje i naravno očekujemo dobre rezultate. On se ponovo nama vrati i mi sad njega tretiramo u smislu tog njegovog psihijatrijskog problema. Ne idemo sa time da ga razuveravamo. Razuveravanje ima još nekih psihijatrijskih problema gde ne smete razuveravati pacijenta ako on ima neku deluziju da ga neko prati, da ga neko... To time što ćete vam reći da to nije tako, ništa ne postiže, to što podižete njegovu sumnju. Tako i to, ti si zdrav, podiže njegovu sumnju. On i dalje istražuje to. Mi ga onda tretiramo na svoj način. Postoje neke terapijske metode, i medikamentozne, i psihoterapijske, kognitivno-behavioralna psihoterapija je najefikasnija u tom smislu. Znači, to je ipak dijagnoza. Kako da ne? I ima lek za to. To je dijagnoza koja postoji u međunarodnoj klasifikaciji bolesti, 11 konkretno, koja se koristi kod nas. U američkoj klasifikaciji je malo izmenjena. Zbog te stigme oni su to malo podelili na 2 poremećaja, ali dalje se to podrazumeva. Naravno, čim postoji dijagnoza, postoji i određena vrsta terapije. Terapija je psihoterapija, kognitivno behavior kao najefikasnije. Kod mlađih pacijenata se primenjuje možda i psihoanaliza ili psihoanalička psihoterapija gde se pokušava da se izvrše neke promene ličnosti i postoji medikamentozna terapija gde se koriste neke lekovi kao što su antidepresivi, anksiolitici, a nekada možda i antipsihotici u manjim dozama. Jer hipohondrijske ideje i hipohondrija sama kao poremećaj, ona nije skoncentrisana u jednom opsegu. Ona je jako široka oblast. Od obične zabrinutosti za zdravlje do te neke možda sumanute ideje. Mi sad treba da nađemo gde je tu hipohondrija kao poremećaj i to je... A može li, doktore, da se desi ono da vi sami svojim umom prizovete bolest? Razumete šta hoću da vas pitam? Da toliko...
Ili što bi babe rekle, pa sam si naslutio da će se to desiti, sam si... Može, znate, to je. Ne, je li to uzročno-posledična veza? Je li to ide tako? Je li vi ubedite svoj um da vam zaista nešto fali ili kako to biva? Pa to ne, tu magija ne postoji. Ali ja vam kažem, postoji situacija da čovjek je hipokondar i stvarno dobija bolest. Ali ako mnoge vaše kolege koji su nam ovdje bile kažu, ma sve kreće iz glave. Pa to oni misle na nešto drugo, ne da on svojim mislima proizvede bolest, nego da on ima hipokondrijske ideje, a stvarno mu se dogodi da se razboli. Neko je nema, ali znači, poklopi se, jel? Poklopi se, jedno. Imate puno tih podudarnosti, znate. Na primjer, vakcine, one su jako sada, kako bi rekao, pod tom nekom lupom kritike javnosti i tako dalje. Svako ima neko mišljenje o tome, a vakcina je najveći domet medicine. Medicina ništa ni izmislila tako značajno kao vakcinu. Zašto? Vi imate presađivanje srca koje je značajno samo za jednu osobu, a vakcina je značajna za celu populaciju, jer ona je iskorenila mnoge bolesti. Znate, za koje su ljudi zaboravili i više o njima ne razmišljaju. Kad pričaju loše o vakcinaciji, oni ne razmišljaju šta je ta vakcinacija uradila do sada. Eto, tako je i za to. Ne može ništa da se... Ne postoji nikakva magija. Medicina je sve objasnila. Jasno. E, sad, ovaj podatak. Prvo imamo podatak da jedno istraživanje koje je dalo da 30% stanovnika nikada ne ide kod lekara. A onda imate da 15% ide više od 10 puta godišnje kod doktora. I ovo prvo svakako nije dobro. Ali, sa ove druge strane, je li 10 puta godišnje, ukoliko niste neki hronični bolesnik, je li to mnogo? Pa sad, to bi otprilike bilo jedan put mesečno. U toj vašoj studiji, da li su hronični pacijenti u pitanju? Mi smo stara nacija. Ajde mi da izmemo, pričamo sada o ljudima koji to nisu. Dakle, je li 10 puta za nekoga ko nema tamo dijagnozu, imate dijabetes ili kardiovaskularno oboljenje ili ne znam šta već, ako nemate ništa, ako vam je prazan karton po tom pitanju, je li 10 puta godišnje mnogo? Pa to je jednomesečno skoro. Pa jeste, ali nije to tako često. Ja opet kažem iz svog kliničkog iskustva, mi smo stara nacija, mislim, definitivno. Ja radim na starom gradu koja je također stara opština, trećina stanovništva je preko 65 godina. Teško da možete, mislim, ima zdravih, starijih ljudi, ali većina ima neki zdravstveni problem. Sad, da li je to tipa hroničnih bolesti koja ga baš funkcionalno onemogućuju ili su neki manji problemi koji moraju da se kontrolišu. Mislim da to više obuhvata tako stanovništvo koje nije ta njihova studija. Ja sad stvarno nemam podatke iz te studije, ali naše ispitivanje i naši radovi koje smo radili ima jako puno više bolesti u jednom čoveku. Znači, mi toga dosta imamo i njima se uglavnom tako intenzivno bavimo. Ovi drugi, iskreno da vam kažem, i ne mogu baš da dođu do izražaja, jer je definitivno, vi to znate isto kao i ja, manjak radne snage, naročito zdravstvene, za toliki broj stanovnika. Ali znate, kada vam dođe takav pacijent, mi se danas fokusiramo samo na hipohondriju, i kada vam dođe takav pacijent, i na kraju vi prođete sve što smo rekli malo pre, prođete, završi kod kolege psihijatra i kad se setite kako je izgledao njegov prvi dolazak, je li imao jedan simptom ili se žalio na više bolesti? Najčešće su to ipak neodređeni simptomi koji možda mogu da uputi... Pa, po definiciji hipohondrija počinje u tom hipohondrusu koji je grčki gornji deo abdomena ispod rebarnih lukova. Odatle mu kreću sve tegobe. Ali može da bude i malaksilost i iscrpljenost potpuno bez nekog realnog razloga. Svašta može da se tu podvede. Definitivno je potrebno više vremena, pošto mi brzo radimo, imamo veliki broj pacijenata, ali njemu morate da posvetite više vremena svaki put kada dođe, jer ga je teže ubediti da su čak i ti normalni nalazi sasvim normalni, pogotovo što se desi da recimo neka referentna vrednost odstupa za 0,0 nešto, ali oni se uhvate, jer taj strah je jači, kao što kaže kolega od njih, uhvate se za to i onda se fiksiraju za sve što im se... Oni mogu da imaju neku blažu bolest, ali svakako njihov strah nije u saglasju... Ali oni prenaglase. Tako je. U saglasju sa njihovim stanjem. E, sad kažu da je epidemija te sajber hipohondrije i da vam dolaze ljudi koji su izguglali, već sami sebi uspostavili dijagnozu na internetu i onda dođu kod vas i... Kako se oni ponašaju? Jel oni odmah traže lek ili im treba samo potvrda te Google dijagnoze od vas ili šta?
Da, upravo ste, to je ovako podiglo taj nivo sekundarne hipohondrije na jedan veći broj, svakako, ali to su uglavnom lakši slučajevi. Ukoliko stvarno ne spadaju ovaj psihijatrijski poremećaj, uspemo mi njih da razuverimo. To su uglavnom mlađi, zrele od doba, ali mlađi ljudi koji imaju i druge obaveze, tako da nemaju baš mnogo vremena da se bave svojom tom izmišljenom bolešću. To se dešava i kod studenata medicine. Znate kako kružite po kliničkim predmetima i učite razne bolesti. Vrlo često se među nama, prepoznajem kod sebe to i to i tako dalje. Da budem, ali to prođe emisiju, kad pređete na drugi predmet. Kad sam radio emisiju o zdravlju, kako koji specijalista pričamo o koju temu, ja od 5 simptoma u svakoj vidim 3 da ja imam. Da, tako, da. Nije to ništa sad toliko ni neobično. Ali... pričali smo o toj njihovoj osjetljivosti. Može li psihijatar, ukoliko nađe adekvatan taj put, a nađe jer je specijalista za to, može li onda popravi hipohondra? Jel se dešava da posle godinu dana provedenih, recimo kod vas ili koliko već, da čovjek posle te neke vremenske distance kaže sebi, Bože, šta meni bi sam sebi umislih ovolike bolesti, naobiđoh se lekara i lekara i ništa mi nije na kraju. Pa nažalost ne. Znate kako, tu se radi o sumnjičavosti, o karakteru. Jer to su pre svega posebni ljudi koji su sumnjičavi i nepoverljivi, inače po prirodi. Samo što ta sumnjičava sad naraste malo veće. I onda kad dođe kod psihijatra, oni mogu da dožive značajno poboljšanje. I da im bude bolje, da odustanu više od tih silnih pregleda, ali uvek su tu na oprezu i prate svoje zdravstveno stanje. Konkretno šta se dešava? Dešava se da ljudi kada su, na primjer, obuzeti nekim poslom ili nekim situacijama, neka elementarna nepogoda, zemljotres, rat, nesreća, oni prestanu se time bave. Naprimjer, u ratnim uslovima postoje studije, nažalost tamo u ovim našim komšijskim državama, Vukovar konkretno znam jednu studiju odatle, gde su i psihijatrijski pacijenti najteži potpuno ozreli. A to se prvi put primetilo u Francuskoj. Kad su Nemci okupirali Francusku, bolnice su raspuštene, pacijenti su izašli i mnogi se posle toga nisu vratili. Više od pola. Tako je bilo i u Bosni, nažalost u jednoj bolnici, gde su sami pacijenti brinu o sebi. Znači, pacijenti, kada im pažnje okupira nešto drugo, kada im mobiliše njihove resurse, nešto što je mnogo bitnije, oni odustaju od toga. Ono trenutka, kada to sve prestane, oni se vraćaju u tom svom problemu. To je jedna od metoda koju u lečenju... Jeste, to je ta kognitivna behavior terapija. Znači, izlaganje. Kako pacijenta više izlažete nekim situacijama, taj njegov strah slabi. Znači, izlaganje, slabljenje straha, ali povlačenje, strah opet raste. Mi to srećemo i u drugim nekim situacijama. To je jedna vrsta pomoći. Druga vrsta pomoći su lekovi. Nekad su ta sumnjičavost i te ideje, hipohondrijske ideje, kako ih mi zovemo, toliko, kako bi rekao, intenzivne i sadržajne, da oni prelaze već tu neurotičnu granicu, ulaze u neka ozbiljnija psihijatrijska stanja, onda mi to sa nekim lekovima koji su specifični vraćamo nazad. Ali nikada sumnjičavost ne prestaje zato što je to deo njihovog karaktera. I sad jedan od lekara iz medicinskog centra Montefiore u Njujorku kaže da su mnogi od nas blagi hipohondri. Šta je blagi hipohondar? Pa to oni tako tumače. Znate, mi možemo tako da kažemo onako nekim... A jesmo li mi svi pomalo hipohondri? Pa nismo hipohondri. Mi smo samo sada malo prosvećeni i ljudi, svesni smo svog zdravlja, svesni smo značaja zdravlja, koliko je ono bitno za naš rad, za funkcionisanje i tako dalje. I više brinemo o tome. Naravno, to je posljedica interneta, odmah trčimo tamo, to je najbliže, tu je kao sve, ali to izlažemo rizicima da natrčimo na nešto što apsolutno nije dobro i nije ispravno, nego je bolje obratiti se stručnjaku i sa njim porazgovarati o svom problemu, nego se obraćati Google-u, jer na Google-u može da sretnete najčešće nešto što nije istina. A stručnjak će... Na Google-u možete da dođete do toga da imate slepilo. Tako, možete da dođete i to vas realno uplaši. I ko onda nije hipohondar? A kada pričamo o ovom problemu, može li onda se javi kod dece? Može li se javlja u pubertetu? Ili je vezan za neku dobu? Nije vezan za to. Može i kod dece i kod odraslih i uglavnom njegovo poreklo se nalazi u nekom periodu odrastanja, detinjstva, mladosti i tako dalje. Obično postoji onako mišljenje i teorija da se to obično javlja kod dece koja su zanemarena u porodici, koja su izlagana.
scenama da vide da neku porodicu jako bolovao, umira od toga. On se realno razvio strah od bolesti i od smrti, ali možda postoji neko koji isto bio hipohondar u porodici s kojim se onda identifikovao i on to smatra da je dobro baviti se zdravljem i nastavlja tako da se ponaša. Kad sam spitao malo pre kako popravi psihijatar hipohondra, može li, je li nekad dobro da razgovor sa nekim običnim čovekom koji je autoritet za tu ličnost i koji ima i kredibilitet kod njega da pomogne? Ili zaista mora se odmah ići? Ili je to kod ovih nekih blažih oblika? To je obično kod blažih oblika i može. Ako je to neka osoba koja je od poverenja i tolikog značaja autoriteta, on mu toliko veruje, može, naravno, da ga smiri i tako dalje. Ali nikada ne može da mu ugasi njegovu sumnjičavost. Ja vas na to stalno upozoravam, jer to je deo njegovog karaktera, to je njegova osobina. On je uvek tu. Znači ona se može pritajiti, ali ona u riziku je svaki put da eksplodira. I kada je u situaciji, na primjer, izvinite, kad ode čovjek u penziju, i prestane da bude aktivan, vrlo često se desi da počne da razvija to. Tu taj strah ide od jednog do drugog doktora. Zato penzioner ima vrlo često po domovima zdravlja, jer oni kao neko se šali pa kao nema što da radi i domere pritisak. Nije baš to tako. Idu, traže, ispituje se, brinu se za zdravlje, za svoj život i tako da. Znači, oni su smanjili fokus, nije više ništa bitno oko njih, sad su se usredsredili na sebe i normalno da razvijaju takvu vrstu ideje. Ne. Evo, privodimo razgovor kraju. Uzimaju li oni i lekove na svoju ruku? Znate kako obično to biva ovde kod nas, pogotovo pritisak kad je u pitanju. Ako umisle da imaju problem sa pritiskom, komšinica pije to, meni to prija, njoj je pomoglo, tako će. Jel se dešava to u praksi? Dešava se i to. U zadnje vreme možda ne toliko. Prvo zato što su... Ajde, dostupni su informacije u smislu da lekovi mogu biti i štetni. Uglavnom, najviše koriste analgetike i, znači, sredstva protiv bolova i sredstva za smirenje. Jer negde u toku tog ispitivanja mi dajemo takve instrukcije, ukoliko ne smatramo zaista da treba nešto konkretno da se leče, da ne uzimaju nikakve lekove, da ne zamaskiraju tu kliničku sliku koja treba da prikaže u testovima neke rezultate. Tako da mislim da možda ne uzimaju više nego običan narod. Pa eto, znači svi smo mi pomalo, je li? Da. I evo, za oboje pitanje za kraj. Pošto smo rekli da se radi o izuzetno osjetljivoj grupi ipak pacijenata, je li se dešava nekad da oni u neprihvatanju toga budu i besni, ljuti, pa možda i agresivni? I na kom se to nivou češće desi? Kod vas kad ih upućujete psihijatru ili kod vas kad im krenete, pa ma koliko suptilan taj način bio da im govorite šta je njihova dijagnoza? Pa znate šta, može, realno. On je čovjek zabrinut za zdravlje. Ako ga vi odbijate, on može da bude i agresivan. Psihijatri to najređe rade, znate. Desi se nekada odu kod nekog umornog doktora koji više ne može to izdrži i on je čovek, pa onda malo kaže idi, molim te čovječ od mene, beži, ne mogu više, ili zdrav si, ne, šta traješ, i da bude malo agresivniji njegov nastup prema tom pacijentu, onda to može da mu se vrati. U psihijatriji retko se to dešava. Kod vas? Pa isto to što kolega kaže, zavisno je, ta komunikacija je obostrana. Znači, zavisi kako se vi postavite prema pacijentu, mada ima apsolutno agresivnih pacijenata koji su agresivni u svakoj prilici i smatraju da nedovoljno znate, da ih niste u dovoljno uvažili. To mu je narav, to nema veze. Tako je, to nema veze sa hipohondrijom. I evo, ali sad stvarno za kraj, koliko je među vama hipohondar? Mislite, doktor? Lekarima, da. Ima, naravno, kao u opštoj populaciji, tako i među lekarima. Tako je, i doktori su ljudi. Jesu li oni još za nijansu teži pacijenti? Kad se radi o hipohondriji? Pa to obično ne znamo, zato što oni to rade inkognito. Sami sebi nešto... Da, često. Da. Dobro, hvala vam na ovom razgovoru i na ovom pojašnjenju. Hvala vam.